gospođa Ruža Petrović, analitičar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro. Sa nama je gospodin Dušan Cincović, astrolog. Gospodine, dobro jutro vama. Dobro jutro i pozdrav svim gledalcima i čestitam im novu godinu. Evo, svima čestitam novu godinu. Ljudi se bune, kaže, dosta ovih analitičara, oni truju narod, lažu narod. Dovedi neke prave vračare, astrologe, neki ljudi koji pogađaju sudbinu. Sve kaže što su ovi naši analitičari. Ništa pogodili. Ništa nisu pogodili, ni blizu nisu. Tako da mi više verujemo nekim drugim stručnjacima. E sad, šta je upisano? Može se gleda šta zvezde kažu, šta je Srbiji napisano u zvezdama. Mi svi gledamo za svoju sudbinu, a ne da, za Srbiju. Kolektivno, evo, ja sam bio ovdje u februaru mjesecu, baš kad je počeo ovaj rat u Ukrajini, što bi rekli vojna intervencija, i rekao sam u tom prilogu da to neće kratko trajati. A svi što misli, 48 sati, par dana. Ono što sam ja vidio, stajalo je da neće trajati. To je jedna stvar. Druga stvar, prošla godina je bila strahovito teška. Znači, jedna od najtežih u posljednjih 10 godina, ne računajući onu drugu polovinu 20. gdje je globalno bilo jedna velika blokada i manipulacija, ali tokom prošle godine bilo je i u proleće i u leto i novembar jedna strahovito jaka energija, blokirana, destruktivna, agresivna, koja je jako negativno uticala i na pojedinca i globalno. Znači, taj Saturn u Vodoliji je aktivirao i ove ruske postupke i moje lično mišljenje je da će to biti intenzivirano još. Nailazi jedan period zatišja koji možda bude tamo tokom proleća, kada može da dođe eventualno i do nekih pregovora. Sigurno je da postoje i sada neki kontakti, ovako nejavno, ali ako to ne urodi plodom, ja lično očekujem da bude još žešće nego što je bilo. Evo, ja ne znam kome više verovati, da li ci ili raznim astrolozima, numerolozima. Evo, penzionisani obaveštaja Scott Ritter, on kaže da će Zelenski da podnese ostavku, da će neko drugi da potpiše. On ima katastrofalan horoskop. Kapitulaciju, da će biti uklonjen Zelenski sljedeće godine, ne znamo ko će da ga zameni da potpiše kapitulaciju. I ruska pobjeda je jedina nada koju je svet imao. Šta kaže horoskop Zelenskog? Horoskop Zelenskog je prvo mnogo slabiji od horoskopa Putina. Dalje, znači, jači je Putin. Izuzetno jači. To se vidi ovako. Dalje, ako pogledamo horoskop Ukrajine i vidimo horoskop Zelenskog, vrlo je nekompatibilan on kao predsjednik sa narodom Ukrajine. Čekaj, neće to dugo da traje. Po meni ne. Prvo, on nije dostojan lik da bude tu, a drugo, vidi se patnja naroda Ukrajine i prošle godine i ove godine, znači vrlo nepovoljni uticaj narod s jedne strane, a strukture vlasti sa druge strane, koje potpuno idu drugim tokom i namerama i planovima nego što je želja naroda. Tako da cela godina je vrlo negativno uticala. Dalje, ovaj zimski period do marta meseca isto, pa čak i posle marta, nepovoljno za njega, nepovoljno za narod Ukrajine, tako da neminovno po meni sledi da se njegova karijera na bilo koji način bliži kraju. Putinov horoskop, ako se pogleda, znači, vrlo je, ima žestoke aspekte. Ta planeta Pluton je na vrhu polja karijere sa Marsom. Mars, Pluton su i ratna dejstva, a on je vaga, poznak Skorpija, znači, vrlo je mirno, vrlo koncentrisano, sve drži pod kontrolom, ali kad krene u akciju, onda tu nema stajanja. Prema tome, ili sa štitom ili na njemu, po meni je takva sudbina, pa ja se nadam da će, pošto je ovo, kako ja mislim, rat i Amerike protiv Evropske unije, pogotovo Nemačke. Jer horoskop, na primjer, Evropske unije je isto strahovito nepovoljan. Izuzetno nepovoljan. Četiri planete u Skorpiji, Saturn u Vodoliji, sve u lošim aspektima. Znači, cela prošla godina vrlo negativno za Evropsku uniju.
I ja sam to i rekao u medijima, po meni je to početak lagano kraja Evropske unije. Jesi gledao Holosovog Kurtija? Videli smo, on je bio u knockdownu sad oko nove godine. Mislim, evo, budi se iz knockdowna, brojemu Nemci i preti opet Srbije. Dobro, on očigledno da ne odlučuje sam i da te poteze što uče, da to neko drugi ga inicira. Tako da, ako pogledamo s aspekta Srbije, Srbija je jaras. I ovaj period koji dolazi od marta, od 7. marta, znači Saturn ulazi u znak riba, to je jedan povoljan energetski uticaj za Srbiju. Dalje, sredinom maja, Jupiter, najpustinija planeta, utiče u znak bika, opet harmonično sa Srbijom. Ako pogledamo opet horoskop Vučića, znači, taj Saturn u ribama bit će na njegovom Merkuru. Merkur je komunikacija, svi razgovori, diplomatija i tako dalje. S jedne strane, znači, može da ima velike pritiske, a sa druge strane da bude vrlo uporan u nekim stvarima za koje misli da su pozitivne. Tako da neće mu biti lako, ali generalno vreme radi tokom 23. godine za Srbiju. Ti si, Ružo, često u Švajcarskoj, sad si obilazila cijelu Evropu, stalno si bila, srećeš različite ljude, različite nacije. Kako ti izgleda Evropa? Evropa? Pa nije skrudna raspad, ali već je raspala. Već je raspala. Nema nešto da se nada narod u nju. Nema. Ali makar u Švajcarskoj, tu su pare, tu su banke. Ali tu je narod nesrećan i dalje. Nisu ni oni srećni. Nisu. Više smo mi ovde. Više na sunce greje ovde u Srbiju, negli tamo u Evropu. Šta kažu oni? Se boje da će se smrznu, da neće imati šta da jedu. Pa boju se, najviše boju se da neće da imaju lekovi. Nedostatak, nemaju za temperaturu, nemaju za... Obični lekovi za temperaturu. Nemaju. Evropa, evo, Nemačka nema toliko taj... Da kažem da ima za temperaturu, za decu, ovo ono, čuvaju. Da. Inače, da ih čeka veći propast, dosta im i ovaj propast. Oni su sami sebe kopali jamu. Da. Drugo ništa. Teli su da kopaju jamu za Ruse, za Srbe. Da, oni su kopali jamu, a inače, koliko god gledaju da uništu Rusiju, oni toliko stanu jaki su. Ne, neće da jednostavno, ali mogu da kažem da je trebala, ja sam dobila neku opkladu da neće da bude pucnjava, da neće da bude krv ove godine u Srbiju, na Kosovo. I dobila sam opkladu. Ali ja mogu da se zahvalim samo Vučiću i njegove politike. On je dobio ovaj rat što je narod sedeo i smrzavao se napolje pod vedrom nebom. I deca, i žena, i sve. Ja mogu da se zahvalim i da molimo Boga i molitve da se klanjamo crkvi i narodu i svetu, da želimo njemu zdravlje i svoj uspeh i da bude i dalje borben, jer je pravda. Uvek pravda pobeđuje. Mogu da kažem da je on dobio ovaj rat bez jednog metka, kao što je dobio Kol Hitlera. Hitler ratovao i nije dobio rat. Nije ujedinio Evropu. A Kol je dobio rat bez jednog metka. Ujedinio je Evropu. Sa nemačkom markom. Ja. Helmut Kol je. Tamo gde nisu mogli da stignu Hitlerovi tenkovi, stigla je nemačka marka i evro. On je stigla njegova marka i njegova politika. Politika. Kažem, borbenost. Ti si dugo u St. Gallenu, u Švajcarskoj. Tamo su Albanci prevladali. Tu je bio centar. Pa zato, zato što... Jesi ti razgovarala sa Albancima? Jesam, razgovarala. Imam i dobri prijatelja i mnogo nas. Pa da ti kažem, oni su pobedili ovoga, kako se zove ovaj Amerikanac, sa njihovim lažima. Oni koliko dignu glavu gore, oni lažu. I osvojili su ceo sve. A kako su oni Amerikance tako obrvatili sa lažima? A da ti kažem, kako se zove ovaj Biden? On je imao sina bolesnoga. Jeste. I veruo u magije i njega su vodili kod babe i kod žabe i kod vračare. Čekaj, oni su njega kod vračara vodili...
vodili su Bajdena da bi mu spasili sina. Da. I on je radio kako mu Šiptari, jer ovaj rat sa Šiptarima nije sada, nego on je počeo još od drugog. Oni su hteli Srbi da uništu i počeli su zrno po zrno, Srbina po Srbina da evakuišu i da isteraju. Ali ja mislim da pravda uvek pobeđuje. A kako su tako uticajni u Švajcarskoj? Tamo su na svakom... A na svakom koraku. Ako ideš kod frizera, šišate Albanka. Ako ideš kod masera, masirate Albanac. Ako ideš kod mehaničara, Albanac. Gde god se okreneš, Albanac. Njihova laž, njihova neistina... A je poštuju Švajcarci više Albance nego Srbi? Da, i odnasitili se i oni. Oni kažu, ete, oni otruju našu decu, a mi dajemo... Jer oni njima prodaju drogu, a oni su im poružili... Ha, nije ono otvoreno da se zna da je droga, ali... Ali, da. Da. A je dođe Albanci... Ilegalno, ilegalno prodaje se. Je dođe Albanci kod tebe da... da im gledaš. Dođu, baš mi je bio... I šta čao? Jedan ih zanima. Jedan mi je bio da vidi da li mu je brat živ. A rekao, ako je nije poginuo, on je živ. Ako je poginuo, on je živ. Tako ti kažeš? Jest. Da im kažem, samo ima i kod njih dosta nesloge između sebe Albanci. Ima, oni se ranije držali za razliku od Srba koji su jednim potrebni. Pa, oni su mi rekli, kaže, bit će Bog i bit će poslušni narod gde gazi muškarac da gazi žena po njega. A sad ne, gde gazi žena, muškarac gazi po njega. Čekaj, Albanke sad drže stvar, a ne muškarci. Pa zato što ona se rastavi od njega. Izdrži jedno dete da rodi, drugo dete, pa onda ga uvati, pa plati, a mnogo njih ima što pobegnu, ne plaćaju decama, a zakon je tamo, mora da platiš. A tamo ti je bolje da izgubi prst, ruku, negli ženu. Neće da ga tera žena bosto po kadrmu. E, mnoge žene su uništile muškarce. Mnogo imaju u kuću za žene, kako se kaže. Sigurna kuća. Da, mnogo ih ima. Čim nađu ljubavnika, one prijave da ih je muž tukao i onda policija isera muža da bi ušao ljubav. Vidim, vi se baš odlično poznaš. Šta da ti kažem? Ja mogu da kažem Bogu hvala i za ovo što imamo. Da, jeste. Treba biti zahvalan za ono što imamo. Mi stalno kukamo da još malo ovoga, još malo onoga. A kako naši Srbi u Švajcarskoj? Oni su bili ugledni lekari, stomatolozi, psihijatri. Pa jesu i sada, jesu, ima ih dosta, hvala Bogu. Primarius ima ih. Jeli, naš istočni narod je obdaren. On može, kao Rus, na zemlju da uzme srce iz jednog čoveka u drugoga. Istočni narod je obdaren za... A govori se da je ta vlaška magija prevladala u Švajcarskoj i... Nije samo u Švajcarskoj, u ceo svet. Vlaška magija. A ne mora da bude sve vlaška, može da bude... Indijska je dosta jaka. Italijanska to je latinska. Ali više je sad novokompanovana ta vlaška magija. Ili na svakom sokaku. Do sad su bile pevačice, sad su vračarice. Čekaj, što su nekad bile pevačice, sad su vračarice? Jeste. Imam i tri što ih znam. Sad i oni gledaju... Čekaj, imaš ti popunjene termine sve do iduće godine? Ima. Ne možeš, imaš nastupe svaki dan. Koliko imaš klijenata dnevno? Ma ne uzimam svaki dan jer sam malo i ja zdravstveno malo propala i čuvam energiju. I treba. A na koliko zakazujete konsulting? Sve zavisi. Na pola sata, sat? Ne. Zavisi kako se otvori. A ti posvetiš nekome i sate i sate. Zavisi, gospodine Mariću, kako se valjda otvori to. Nije svaki dan. Nije svaki dan za gledanje, nije svaki dan za pomoć. Ti imaš snagu svaki dan? Nemam svaki dan snage. Ne. Javiti se, ne? Ne. Jer ti vidiš da nisi u stanju da nikom gledaš. Vidim. Što god ostari malo. E sad? Imam samo jednu naslednicu. Ona ima 6 godine. Ona kad neki digne telefona kaže ja sam baba Ruža ovde. A 6 godine ima. A je to tvoja unuka?
Moja para unuka. Pra unuka. Pra unuka. Hvala Bogu, imam dobar vinograd, imam decu puno, hvala Bogu. Uspela sam. Kažu da si se obezbedila, da imaš neke zamkove u okolini Beograda, da živiš kao u Hollywoodu. Gledaj, nije sve u cigle i u kuću. Badava ti je štala velika, ako ti konji nemaš. Treba da imaš narodu tu i zidovi. Ajte, hvala Bogu. Kada si ti osjetila da imaš neke moći koje drugi? Kad sam išla sa babom na bajke, na te, onda sam osjetila. Kakve bajke? Ispričaj. Idem na vodu, na potoci, u šumi. Dobro. Jer ja najviše radim prema Vrnjačku banju tamo, gdje je ono, kako se zove ona planina tamo. Vrnjačka banja. Goč. Tamo šušti, žubori reka. Ja čujem žubor reke. A ovdje na Dunav idem, ali nije to to. Ali mene zanima, šta vi sad kad odete na Goč, šta onda? No, radi molice. Dobro. Kao što radu naši... Evo, imala sam primjedbu što sam jednom bila ovdje i moj duhovni otac mi je rekao, Ružo, ja te vodim, ideš sa mnom po crkve, ali odbegavaj da ideš na televiziju. Zašto? Zašto, pitan. A kaže, neće crkva da. Zato što uzimam i mušterije. Šta je to? Čekaj, uzimaš mušterije? Ne, pa on mi je rekao da ne iziđe mnogo na televiziju, jeli... Evo, zašto si ti specijalista? Da bacaš čini, da skidaš čini? Da skidam, ne bacam nikome. Jesi nekoga u neku nesreću... To je jeres. Čekaj, je dolazio neko da prokune nekoga, da baciš čini? Došla. Došla mi je ženska ovde. Došla mi je ženska... Njih dve drugarice su došle. Jedna je došla da joj vrati muža. A je ova druga došla da joj rastavim čerku budućeg zeta. Ju, naopako. A ona je rodila vanbračno jedno dete, prva njena čerka. Rodila vanbračno dete. Ja kažem, preće da ti pomirim sa onog prošlog zeta, pa on oženjen. Pa ako oženjen? Negdje ovoga što da rastavim, ne rastavim. To je velika greota rastavljenja, ljubavi. Jako proklestvo. Da rastaviš nekoga, da oljagaš nekoga, da napadneš nekoga, to je mnogo. Jedna karma, loša karma, nije dobra. A kome si sve skinula čin? A to je moja poslovna tajna. Ali spasla si mnoge ljude iz nevolje. Jeste, imam puno iz Nemačke, iz Švedsku. Evo sad se spremam da idem za Švedsku. I na koliko dugo ste onda na turneji? Pa sve zavisi kako mi ovaj moj pravi te termine. Čekaj, ti imaš menadžera kao svako. Sad je hladno, pa odbegavamo ti toliko ti termini. A inače u Francusku. Znači imate asistenta, neko to sve vodi računa. U Nemačku imam puno mušterije. Isto naši? Nekome se pomogne, nekome se ne pomogne. Bog nije bio na krstu, pa nije mogo sam sebi da pomogu. A Ruže, pomažeš samo našim ljudima ili su to... Svim. I Nemci? E, samo znaš koju veru nisam pomogla. Kome? Kinezima. A jesu dolazili Kinezi? Dolazu mi Kineskinje. Dolazu mi. Ne mogu, ne mogu. Nemam taj moć. Ne možeš Kinezi? Ne. Ali i pravoslavcima, i katolicima, i muslimanima. Muslimanima pomognem. Imam dosta njih. Što veruje u te stvari. Ako ti ne veruješ, ne mora da ide. Čekaj, možeš ti, ako, na primjer, ja... Ne verujem ni u šta, tako da je bi meni mogla da pomogneš. Kada ti pomognem ako ne veruješ u šta, u nešto. Moraš da veruješ pa da ti se pomogne. Onaj što se davi treba da se veruje da je udavljenik pa pruži ruku. A onaj što se ne davi, on ne može. Ako on ne veruje da će da se spasi, ne mora da traži ruku. A su dolazi neki bankari kod tebe u Švajcarskoj? Da li će da izgube pare, da li će... Da ih neko prevari. A to ne tražu ni jedan. Ne. Ne traži. Samo traži da dobiju. Da dobiju. Tačno. Da dobiju pa. Šta će ovaj što je odneo, ovaj naš žuti odavde. Što su bili svi protiv Vučića, ovi naši domaći lešinari. Da.
domaći lešinari što su odneli sve pare u inostranstvo. Nijedan nije rekao, evo, odnosim pare tamo. Ne. A i ti možeš da pogodiš gde su čije pare? Dotično, može. Može, a? Može. Može dotično. Može, a? Da. A kad si prvi put odišao u Švajcarsku? Kad sam otišla? Da. Pa evo, ima 52 godine. Kako je bilo tamo? Je to bio raj na zemlji, dobar život? A, zato što smo bili mladi, ambiciozni i sve nam je bilo raj. Ruke. A ne u srcu, nego u ruke. A inače, da je bilo sve, nisam mogla da radim zato što sam bila majka dvoje dece. Morala sam da čekam da dođe neki novi zakon i tek da dobijem papir i da radim. A čekaj, kako si ti zaposlena u Švajcarskoj kao vidovita? Šta ti... A kasnije sam se prijavila i evo kako, imam... Kako si te prijavila? Pa kasnije sam dokazala da znam. Dokazala sam pod mikrofonom, pod narodom, da mogu i znam. Jesu ti priznali tamo u Švajcarskoj? Priznali, evo imam dokument. Šta piše u dokumentu? I imate firmu? Imam. Imam dozvolu za te kustoš da radim. Ja mogu da radim. Da vraćaš. Mogu, evo, prijavila sam se i u Nemačku. Imam i u Nemačku. Kao da vraćaš. Jeste. Piše tamo legalno. Piše. Imam svoju penziju i ovo honorarno školko da radim. U Švajcarcima? Molim? Penzija u Švajcarcima? Jeste. Svaka čast. Evo, šta kod astrologa kažu, evo, uradi mi horoskop za iduću godinu. Koliko si ti radio sad oko praznika? Ja sam u ovim vodama, znači u komunikaciji sa ljudima jedno 35 godina. S obzirom da ja imam vrlo markantan horoskop i dosta žestok, znači posebne energije. Šta piše u tom horoskopu? Pa, kad sam bio mladi, kad sam ja pitao astrologe, šta mi vidite, oni su, odnosno kad su pokazali moj horoskop, pitali su kad je ovaj umro. Čekaj, nisu verovali da si živ? Nisu, da. Je li on strašno, jako energiju, strašno žestoke aspekte? Bez obzira što sam ja vrlo korektan u komunikacijama i tako dalje, do određene granice. Dobro, vidi se da sam čovjek sklon tehnici, ja sam inženjer po struci i tako dalje. Ali šta je interesantno, ta energija, ja insistiram da je sve pitanje energije, znači komunikacija energija, razmišljanje energija, molitva energija, i da bi se desile dobre stvari, potrebno je da bude prostor slobodan. Znači da ako nekom nalazi neki dobar period, a on je, ima vuče repove prošlosti nekih odnosa, emotivnih, privatnih, profesionalnih, rodbinskih, nema veze koje vrste, njega će samo malo da okrzne, 20-30%. Znači, a ljudi se često emotivno sećaju tih lepih trenutaka i doživljaja sa nekim ljudima, kad je stvarno bilo u redu, ali oni su sada njima teret. I umjesto da idu napred, ako je nekome jako pozitivan period, da li za posao, da li za porodicu, da li za dokumenta, inostranstvo, ljubav, bez obzira čemu se radi, ako se on nije oslobodio od tog tereta, neće biti onog efekta koji bi mogao da bude. Znači, tu moraju ljudi da se distanciraju, a isto tako ovo što je Ruža govorila, da se pogleda nečiji horoskop, vidi se da li je ta osoba energetski harmonična sama sa sobom ili nije. Oni koji su energetski harmonični, oni su dosta zaštićeni od bilo kakvih negativnih energija i geopatogenih, zemlje, vode, elektromagnetskih zračenja i tako dalje. Oni koji nisu harmonični sa sobom, oni su vrlo prijemčivi za sve vrste energije i prirodne i nametnute. I onda je to posebno stanje, jer pazite, da bi neko bio zdrav, srećan i uspešan, jedan od preduslova, kažem jedan od, je energetska harmoničnost. Ako neko nije, tačno se vidi, na primjer, koja strana tela mu je podložnija bolestima, koji organi, da li puni, da li šuplji itd. I još jedna stvar na koju ja insistiram, a vidim i ova jedna gošća što je bila danas ovdje dok smo čekali, baš je o tome pričala, jako je bitno kako čovjek doživljava negativne emocije i stresne situacije u nekim dužim periodima. Kolerični znaci, lav kao ja i ovi vatreni, oni to viknu, izbace iz sebe, ako treba bace, razbiju i tako dalje. Najgore je onima... A oni kod koji tinja u njemu?
oni što sabijaju sve negativne emocije, i onda to je to ništa ne valja. Vodolije isto mogu da reaguju žešće. Ali ono gore, šta sad ne reaguju brzo. Šta biva? Znači, kad neko te emocije talozi dugo vremena, kroz neko vreme počinje da radi psihosomatika i dolazi do pojave bolesti kojim sudbinski uopšte nisu date, ako pogledamo njihov horoskop, gde se vide gde su slabe tačke organizma. Je može li da prevari horoskop? Ne može. Znači, čekaj, to nama Marisa, upisano u zvezdama. To je pečat koji mi dobijemo rođenjem. Znači, to su mogućnosti. Ništa ne znate. Ja s vama ne možda se sarađuje na ovim poljima. Šta će biti od tih mogućnosti, koliko će one biti realizovane, zavisi od nas pojedinaca kako ćemo u datim okolnostima reagovati. Znači, vidi se i karakter i narav i psihološki profil, baš to me pitao jedan profesor Marić ovdje u emisiji, da li se vidi, vidi se, emotivno stanje, svi potencijali, mane. Znači, što je bitno? Da čovjek bude svestan svojih pogrešaka i svojih mana, da ih koriguje, a dobri aspekti, one dobre stvari, to se oduti na koje igramo. I ako tako postupamo, mi ćemo biti uspešni. E sad, što je problem? Velika većina radi pogrešno. Znači, kada je vreme, kada je potrebno da budu mirni i da ne izazivaju sudbinu, oni kreću u realizacije, pokreću poslove, maksimalno su aktivni, potpuno suprotno, a kada je vreme koje im donosi povoljne okolnosti, mogućnost ekspanzije, dobrih događanja, oni su pasivni. I onda kažu, ja nemam sreće. Zakopaju se do grla u problemu, nije problem sreće. Pogrešan način i pogrešan tajming. Naročito u vezi onih stvari gde imamo mogućnost da biramo kad ćemo da radimo. Drugo je ono kad je nešto hitno, urgentno. Pa, nema izbora. Ali, znači, bitno je, ja uvek savjetujem, bez obzira koje čovjek profesije, gde živi, s kim živi, da otprilike zna kakav period mu dolazi. Da se prilagodi na pravi način, organizuje i da ne čine pogreške. Nekad te greške... A šta radi čovjek kad vidi da mu dolaze crni dan? Može malo da zaspi. Evo, Mariću, meni je, na primjer, ova godina strahovito nepovoljna. Znači, od 6 planeta mi je napadnuto, ali ja osjećam veći zamor. Ali se trudim da ne preterujem. Ja ne mogu da ne pomenem našeg kolegu pokojnog Veličkovića, koji je imao 5 planeta napadnuto u Vodoliji. I on je znao da mu je... Ne, on je znao da mu je opasan period. On je znao astrologiju. Međutim, kakav je bio njegov pristup? E, meni se ništa neće desiti, ja ću to proći ovako. Znači, to je ono što ne popusti. Ali ti srećeš takve ljude po celoj Evropi. Koji kaže, ne može mi niko ništa. Nije tačno. Sve se može. Sve. Sve, ono ide kolos ovako. Život je u krugu. Gde počinje u šesticu, mora da dođe u šesticu. To je taj smrt. Uvečer. On počinja ujutru, dan počinja 24 sata. Mora da bude početak, a mora da bude i završetak. Samo čovek treba da komanduje sa svoje telo i da sa svoju psihu i da vidi šta mu je dobro, a šta mu je loše. Prsti na ruke pa nisu jednaki. Ne služu te jednako. Mariću, i vi sami znate, ima puno inteligentnih ljudi koji nisu pametni. Evo, na primjer, i ja. Nego pametni ljudi povlače dobre poteze za sebe. Ja sam se upisao prvi da me čipuju u Srbiji. Fali mi pameti, veštačka inteligencija, sve ću ja da pristam. Mariću, ti si pobego više puta. Volio bi da budem pametni. Ti si pobego od onog što ti je bilo zapisano loše. Od čega? Od smrti? Od smrti. E, osuđena smrt... srčani udari. Ti si pobego. Sećaš se, Mariću, kad smo sedeli ovde prvi put, da sam ti rekla, stoji ti jedan kuršus. I ako ova skala skače... Nije, a bio je kuršus u srcu, a ja sam mislio da u glavi. Kažu, pobegao rajke sa lopate. Da li odatle pobego? Ti si pobego, ti si po drugi. Čekaj, treći put rođen. Evo, Kruno, raspitaj se. Da sam pobegao s lopate, tako se kaže. Evo tako. Bego si, nema. Ima neku zaštitu. Ima zaštitu. A kako je uspeo on da pomogne? Ja sam sigurna da on nije znao. Samo se verovatno okrenuo, nešto mu skrenulo pažnju, on je otišao. Kako to? A fino, lepo.
Nije znači ima svoji anđeli čuvari, čuvaju ga. Jel imamo mi anđele čuvari? Jel postoje imamo, ljudi koji su rođeni pod srećnom zvezdom? Imamo naši anđeli čuvari, imamo 600 čulo, imamo sve mi imamo. Samo treba čovjek da se razlikuje svoje telo i da zna kad je dobra skala, kad je loša skala. Kad je loša skala mora da stane stop, da ne ide dalje. A kako da znamo kad je loša skala? To bi se ja govorio vezano. Zato... Evo recimo, ja rođen na Boži, 7. januara. Je meni to nešto koristi ili ne koristi? Pa po meni osobe koje su rođene na te svete dane, da, bez obzira koje religije, da, imaju neku, što bi rekli, nebesku, kosmičku zaštitu. Ima neka zaštita. Da. Ali ja moram skrenem pažnju, baš u vezi vas. Znači, trebalo bi paziti sada tokom ova naredna dva mjeseca u kupatilu, da se ne okliznete, ne povredite. Ali krajem marta nailazi jedan jako interesantan period. Tranzitni Pluton će da kroči u Vodoliju. Dobro. To je blizu vaš Merkur. I onda će on nagovestiti neke potpuno druge mentalne varijante. Što više, neću biti i ja. Neće... Ne, neverovatne ideje. On donosi transformaciju, donosi promjene i tako dalje. Negde kraj marta, jel? 23. marta i biće do 12. juna. Pa to i onda ponovo 24. godine ulazi i narednih 20 godina će biti u Vodoliji. Ali taj poseban posticaj kod Marića doneće nevjerovatne ideje, drugima često možda sulude, ali će se pokazati kao prave, jer nešto potpuno novo, možda i što nije rađeno, ili na neki potpuno drugi način, znači jedan pozitivan posticaj na mentalnom planu. Ali evo, ja sam doživeo neuspeh, evo već 50 godina. Lečim kao nadri lekar Srbe od straha od zapada. Od čega? Od zapada. Oni od zapada. Od zapada. Želim Evropu, želim NATO, želim da budemo prvi, a ne poslednji u tome. Niko neće da me sluša da krene za mnom. Pa nisu slušali na vreme, a sad je kasno. E sad je kasno, sad nema gde da uđu. Pustili oni, bilo im je litra ulja 5 evra, sad je 2 evra. Pustili su i oni. Čekaj, jesi ti bio u Senegal kad je ono poskupelo? Jesam. Kako je bilo? To je strašno. Brašno, nema ulja, nema. To su kupovali ljudi na tone. Čekaj, istina da nije bilo toalet papira? Da je to bilo... Nije, jeste. Nisu bili kaladonti za zubi. Ljudi, onako. A mogu, ovdje ljudi ne veruju. Tamo je raj na zemlji. Ne, nije tačno raj. Tamo je onaj žuć, gorčina. Tamo. Nemaju zajedno, dok je bila ova gospođa Merkerka, bilo je, imala je jaku politiku, imala je dobro, ali prevarila se pa je neku tajnu izdala i rekla je, svi su oni polako gledali ovoga Putina da ga smaknu, ali... Ma može to ovo što je rekla za ove minske sporazume, to je glave, to je to. To je i smaklo, to je što je prevarila se. A inače, dobra je političarka, je bila dobra. I sad je ona dobra. Ali sad, znaš kako, sad su oni njih 3-4 u politici i ne možeš kraj s krajem da sastaviš, da uzimaju jedan dobar put. Ne. Ja bih samo rekao jednu stvar. Kad se desio Brexit, meni je to bilo jako čudno i jako sumnjivo. Čekaj, su znali Englezi da će biti rata u Ukrajini? Jesu oni pobegli na vreme? To su planovi po 20-30 godina unapred. Znali nego se sklone, pa nek strada Nemačka. I korona i sve. To se sve planira unapred. Jutro sam videla jednog pilota, valjda, ide da bombarduje Rusiju, a ima ovde značku Amerikanac. Kaže, ne ratuje Amerika. Ratuje još kako? Ti misliš da ratuju Amerikanci? Ratuju. Sve dobrovoljci. Ne može im niko ništa. Dobrovoljci. Marisa, vi znate da su nama Englezi uvek bili ti koji su određivali, znači, mirovanje u svakoj čorbi. Oni su nam, ako gledamo i Karađorđeviće, pa i doveli Broza i tako dalje, znači, oni uvek na vrlo perfidne načine rade. Ma neće oni Srbiju da slomu ovako. Pa ja se nadam da neće. Više između nas, naši domaći lešinari gledaju da nas uništu. Domaći lešinari. Oni su gori od neprijatelja. Gore su od neprijatelja. A inače, neće da nas uništi Zapad, neće da nas uništi ovaj Amerikanac i Englez. Nije tako. Najgori su ovi naši, je li tako? Naši su otro, naši lešinari. Dobro, to je bilo tako. Oni gledaju... Vučiće da ga čerekataju.
Ali neće da uspe. Bože, pomogne, neka ga Bog, dragi, čuva. I da mu da Bog snage i uspeh gde god ide i gde god se okrene. Ja moram samo da... Treba njegove cipele da se uramu. Njegove cipele da... A ti koji su protiv njega nisu ni da mu brišu cipele? Nisu, Boga mi. Ni onu prašinu nemaju snage da čiste. E sad... Ovo sam teo da kažem. Prošle godine bilo je 400 protesta u svetu u 130 zemalja. Ako gledamo Evropu, vidjeli smo da je u Evropi bilo, ono što predstoji u 23. ovoj godini, da će narod Evropske unije, to je naše blisko okruženje, a biti strahovito nezadovoljan. Tako da ti protesti mogu da eskaliraju. Na prvom mestu ekonomski. Da će da smenju vladare, da će da... Pa može svašta da bude. Ovaj uran u biku, on donosi određene promene i u finansijskom sektoru. Težiće se, znači, kontroli, jer agenda Zapada je kontrola čovečanstva. Tako, to oni ne kriju godinama i govore. Međutim, po meni će biti bunt naroda u mnogim zemljama od ekonomskih faktora na prvom mestu, a posle to možda proraste u mnoge druge stvari. Jer se vraćaju cene u Evropi? Ola! Dokle god ne stane, ali kad će da stane, Rus ne znam, on tek se upalio. Stigo do nekog cilja. Ti veruješ da će Rusi pobediti? Verujem. Istočno je. Istočni narod, sa istoka on se probudio. Ima još osmeh na licu. Dobro, ovo je rat protiv pravoslavlja, tako Marić. A sad kad je bila korona, pa rat u Ukrajini, je li ima nasmejanih ljudi u Švajcarskoj, Nemačkoj, su zabrinuti? Ne zabrinuto, nema više. Nema, pa ne čuješ ujutru da kaže jedan drugome dobro jutro. Čekaj, nema ni dobro jutro. Nema dobro jutro, nema dobar dan, nema lako noć, nema doviđenja. Sve to stiše, sve to... Otuđenje. Otuđenje. Sve to tiho, sve to... Inače, Švajcarci nisu burni ljudi da oni reaguju ono. A se druže, Srbi... A znate li gledate u dlan? Znate li gledate u dlan? Gledam, gledam. Ima, aj sad, priči, ajte. Jel smeta užu... Može, može, kako ne. Ovo prva pomoć. U koji glan? Oćete u levi ili desni? Oba dve su tvoje ruke. Jesu. Levo je ono što je dato, a desno je što je realizovano. Evo, krupno da vidimo i dlan. Nastavite. Linija života ti je puno, puno dugačka, ali mora da je oživiš malo. Više da imaš energije. Mnogo. Da, ono sam. Tuđi oči te obaraju. Empatija te obara. To ne smiješ da uradiš. U ljubavi si u stresu, ali će da staneš. Ova godina je za ljubav otvorena za tebe. Uspeh. Dobro. Od ovu poziciju još ideš gore. Imaš parni datum. Parni ljubav. Jedan ljubav, pa drugi, pa treći i četvrti će da se zaustaviš pored njega. Dobro. Jesi čula? Zapamti. Dobro. Znači, parno. Sve što je u parno ti uspeš. U ljuta si nervozna i onda sve prevrneš. Slušaj sve ovdje. Malo, da ti kažem, jel si vodolija? Jesam. Znači, ono iz početak uvek si bistra. A kad malo staneš, onda si mutna i tinjaš. To ne smeš da radiš. Šta imaš? Više si u ženski rod, negli u muški rod. Više... Manjuje ti se muška strana, muški rod. Nemaš puno braću, sestre imaš, a braću muške glave nemaš. Dobro. Imaš majkine linije jedno prokletstvo da ti se ne uvećava familija. Znači, jel ti je baba nešto učinila, jel ti je oljagala nekoga, jel ti je lagala nešto na nekoga. I onda ženski rod se uvećava, a muški se umanje. Dobro. Ti imaš ove godine... Čeka te karijera, mnogo lepa karijera. Znači, od avgusta meseca čeka te uspeh i jedan pad. Krajem avgusta. Bićeš razočarana u ljubavi. Dobro, nema veze. Ajde, beži. Hvala.
pruža. Hoće biti nešto od njih. U augustu, čekajte, moram da zapušam. Možete vi dodijeliti ovo emisiju? Samo hoće, treba da se navija, dosta treba da se navije. Kako da se navija? Pa nije ona igračka da je navijam ovako. Boga mi treba još da ima nekoga da je... Ne sluša nikoga. Mentor joj treba. Da, ali Ružo, ne sluša nikoga. Ja šta god kažem, mu radi suprotno. Na svoju ruku. Da. Mentor. Kaže, neću nikog da slušam. Kaže, mi smo nova generacija, kaže, nema. Da, sami smo. Kad ovo Pluton uđe u Vodoliju, znači, bit će borbe sa njom. Teško. Kad ulazi, kad ste rekli? 23. marta. E sad, šta ti misliš? Šta se njoj piše? Stigli smo do kraja, dobro je stoji, moji ljudi, dobro je stoji, čak može i ovaj, sada... Da li će ona izbaci mene iz ove emisije, jer ti vidiš? Neće, ali vaša saradnja jako pomaže i daće jednu sigurnost da svaki danom bude sve bolje i bolje. Hvala vam. Ovdje je Jovana počela, ovdje u ovoj kući. I razlika je, ja sam imao... Sećam da sam gledala Jovanje. Da, i ti si... Ti si, ona je tvoj projekat, ti si sve rekao šta je... Ej, čeka. Da. Ja sam bio jedan od prvih gostiju, kad je kruna počela, sad je nebo i zemlja. U ranom jutru. To je druga osoba. Pa druga. Jeste. Vidi se, a čekam... Kruna, tebi treba jak mentor. Dobro. I slušaj starije osobe i ne boj se. I samo napred. Ne slušaj nikoga. I pričaj puno, jel i izlazi odavde ti dođe snaga. Ovdje si jaka. Pričaj, Kruni, što jeste i što nije. Sve u Kruni su malo trudoglave, tako da. Dobro, hvala vam najlepše što ste bili naši gosti ovoga jutra. Mi smo stigli do kraja. I Mariću i svi ovima i neka je srećna nova godina. Da počnemo na dobro, da zaboravimo što je bilo loše. Nada, vera, ljubav i nada. I pozitivno razmišljanje. Nada nikad ne umira. Čovjek leži na leđima, čeka da umre, a on se još nada. Znači, sve umira. Tako je. Ljubav prvo umira. Posljednje je nada. Dobro, hvala vam. Hvala. Vera, znači, to je vera u narod.